Ja sam Martina Jugović, učestvujem u trci od 10 km i preporučujem kanal Kulturno dešavanja. Dobrodošli, ja sam Vidal Zarić, profesor. Videli smo čim je Fića prošao. Znali smo otprilike da je to nešto oko toga. Pa da, ja izašao pri kraju sela, prvi put sam ovde, inače mislim da ću prolaziti da ću I rekao mi se da ostalo parkirao uz dosu predsjednika iz Gradica. Kad je čekaj nas tu, mi idemo neko selo ispred sela, da se dogovori s nekom tvarde s vama ili... Da, da. Javljamo se mi. Sad su oni u Belušiću, ne, u Oparicu. Da, ispred tamo. Da, negde 10-15 km. Tako da ja idem da ih sačekam i tako, a vi sedite, popijte kafu i vidimo se kasnije, idemo dalje. Važi, hvala vam. Omogućio njima da je takođe napravi tu. Biće interesantno.
Doran je na moru, dole jeste i sad se vraća, jeste. Danas ili sutra se vraća, pa se zajedno vraća. A Maksim i otac i Milan su otišli juče. Juče su otišli, jeste. Pozdravi, hajde si zdravi. I dobro došao kod nas na Abiboj. Da je najstariji. A njegova je neka crvena. To je moja generacija. Ej, ja nije za mene. Kako se zoveš? Pa ljubav dole na... Ne, ljubav, tamo... Na sredini grava i ovo je najlje generacija. Ima i dole za pare ruke. Ajde, aj pokušaj malo piće da i... Ajde, aj pokušaj malo piće da i da upravljamo. Upravljamo da bude lepo. Da, ja sam... Ovu ćemo piće. Evo da, prva kuća kuća. Ovo je odade linija. Ovo je odade linija pravo da se... Jer ne, nego zove ovi među... Da, da, gore daš... Sa kontakt i dođe. Kao što je na Peglicu. Isto da bi bravo. Dobar, dobar. Aj sad ovu daj. Moje pogo, nije već. Gledaj, autoput se radi, bog treba i nedeljom, pogledaj. A pa, da. Ti treba. Rade puno. Nazad! Ali još jedno niste vežbali slikanje. Ajde, mašemo fotografu. Ajmo, svi, ajmo! Ajmo. Mašite fotografu, ajde. Ajde, djeca, stavi šupu, ne maši stvarno. Lako! Maši, maši! Maši! Maša! Thank you.
doviđenja, vidimo se opet. Ćao, ćao. Beep, beep, beep.